Kada se nešto deli besplatno, obično se stvore gužve i svi žele to nešto da dobiju. Međutim, u slučaju besplatnog tehničkog pregleda vozila ovo nepisano pravilo ne važi. U Staroj Pazovi se tradicionalnoj zimskoj akciji Automoto Saveza Srbije dnevno odazove od 2 do 3 vozača, što je jako malo, imajući u vidu moguće posljedice upravljanja neispravnim vozilom i to da je za pregled potrebno izdvojiti u proseku 15 minuta. Kontrola ovog ispravnosti vozila obuhvata kontrolu sistem za zaustavljanje, sistem za upravljanje vozila, izduvni gasovi, svetla. Sad, pošto je zimsko vreme, kontrola tečnosti za hlađenje motora, antifriz. Analiza strukture kvarova pokazuje da je najčešći problem pri onome što je najbitnije, a to su kočnice i sistem za upravljanje. 50% bude ispravnih, a ovi ostali su neispravni. I uglavnom su sistem za zaustavljanje vozila i za upravljanje vozila neispravni. Vlasnici automobila su savesni po pitanju zimske opreme i zamene pneumatika, primećuju u Automoto klubu Zastava. Zbog prosečne starosti voznog parka u Srbiji, tehnička ispravnost vozila je još važnija. Automoto Savez Srbije u saradnji sa Upravom saobraćajne policije i Asocijacijom tehničkih pregleda vozila sprovodi ove nedelje besplatne tehničke preglede širom Srbije, ali mnogi staropazovčani o njoj ne znaju. Ipak vode računa o ispravnosti svog vozila. Ne znam za akciju, ali da, vodimo računa zato što ja svaki dan putujem za Beograd na posao i prosto mora auto da bude 100% ispravan. Poprilično imamo par auta i vodi se računa, prvenstveno zbog nas lično. Ja sam tehnički pregled već to odradio, uradio sam i to je za ovaj sljedeću godinu urađeno. A što se tiče tog besplatnog, to znam, to je okej. Okay. Na vozače se apeluje da pokažu svoju društvenu odgovornost i u što većem broju iskoriste ovu akciju, jer samo je ispravno vozilo bezbedno vozilo.